Ćao ekipa. Ćao ekipa, evo nas ponovno u videu. Da, idemo prema Bundeku, tako je. Sad smo na Jurišićevoj momentalno. I da, naravno, evo, zake bi moja draga nam bila u videu. Jesam u kadru sam. U kadru, da. I eto, idemo prema Bundeku, vidjet ćete vlog do Bundeka i kaj drug da vam kažem. I to je to, malo ćemo posnimiti po Bundeku i onda se vratiti isto vlog. A i za mene je stativ, ne vidite ga. Ali dobro. Dakle, bi ga moja draga nosila kad ga može magarac nositi. Čujete ga kako on govori o sebi. Da, Ljudek i ništa. Javimo se negdje tamo iza Drinjevca. Da, vidimo Pozdrav. Se. Ćao. Ćao. Ekipa. Evo nas Evo opet. Evo nas tu kod Drinjevca. Kako smo rekli, javljamo se. Idemo polako prema našem odredištu. Prema Bundeku. Tako je. Sad ćemo, ja mislim, negdje i kut na tramvaj. Hoćemo negdje, nećemo. Kaj ću ići na tramvaj, jednu stanicu ne. Dobro. Ono, stvar. Ništa, uglavnom, zezam se, šalim se malo. No, sad bi ono... Da. Toliko o tome. Nemoj biti ko moj susjed od Juri na bus park. Otkud ide bus po mom kvartu, ali dobro. Dolazi specijalno po njega. Da. Šta sam stio reći. Ništa, idemo s njima dalje i krećemo se prema Bundeku. Eto, mi znalazimo na Drinjevcu. Eto, upravo nam... Očujete, tramvaj nam zatvara pogled na pozornicu, ali bože moj, kaj da im radim. Sram ih istiti bilo. Tako, čekaj, moram sad više, ne znam kako se ovi baš tu... Neki sekunda, razdjelim mobitel. Da, što smo rekli, idemo sad prema Bundeku i eto, malo ćemo tamo snimat. Mislim da će možda moja draga snimit ove vaše, naravno, katoličke koje imamo u planu. Da, eto, kaj da vam kažemo, bliži nam se i romantičan vikend. Da. Da. Bliži nam se odlazak na Plitvice. Pametnu kućicu i tako vidjet ćete. Luksus 5. Da. Ne znam, me se pratili prošle ili pretprošle godine. Bili smo tamo, ali opet moja draga. A ti pazi da te ne pogubi auto. Hoću pazi. Ajde, vidimo se. Vidimo se. Ćao ljudi, evo nas. Evo nas u potrebniku. Idemo na autobus. Ne, idemo na tramvaj, ne na bus. Idemo i onda idemo jedna, dve, treće i stanice i lazimo na Bundek. Eto, kaj da vam kažem. Sad drugo. A ja sam ovdje ispala iz kadra. Čekaj. Pa naravno, zakaj ne bi. Zakaj ne bi, valjda zakaj bi. Ipak ti ono... Pa dobro, gledaj, naučit ćeš se ti. Kad ne bude bilo u jednom videu, ja ću reći dobrodošli u video sa Dražom. Kaj da ti ja to drugo radim? Zezam te. Idemo Ljudek i malo se pošetat po Bundeku. I tako, vidjet ćete. Svi smo što smo što radimo. I tako. Ljudeki, viđamo se, pozdrav. Pozdrav. Eto ga Ljudeki, mi smo došli do naših cilja. Do naših cilja, da. Tako je, išli smo autobusom 220 Dugavskim. Nismo vam se mogli javiti, iznutra je bilo baš previše ljudi i svačega. Tako da ono, uživam u danu, uživam u tebi i ono. I da, naravno, dakle ne bi bila moja draga ovdje. Eto Ljudeki, došli smo do Bundeka, idemo se malo prošetat. Naravno, moja će Gordana snimit neke katoličke videe. I onda ćemo vam snimati lijepo, ugodnu, laganu šetnju. Tako da, eto, šta vam drugo velimo.
Eto, ja se ispričavam radi slike, zato jer smo okrenuti prema suncu i to sve, ali bože moj, čekaj, sad ću ja to probati ovako, na primjer, da izbjegnemo sunce i to je to, probat ću koji selfie napraviti. Eto ga, i tako, ništa ljudeki, mi se vidimo, da. Tu ćemo se negdje pripitomiti i idemo dalje. Da. Uživajte, pozdrav. Uživajte, pozdrav, vidimo.